Da. Probat ću da te nacrtam. Rainbow. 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 Evo. Budi iznenađenje, ok? E, da vidimo. Joj, kako je cool. Wow. E, si sad prava mac? Vidi. Vidi. A belo gde je? Pa sve ti ovo belo. Wow. Cool. Je li cool? Evo nas i danas. Idemo da radimo baštu, Kiki i ja. Raša je gore u šumi sa Daretom da seku drva. Kiki, spreman? Si spreman? Spreman? Da. Idemo? Evo gde sam stigla. To sam još uradila. Znači, dalje da idem. Ta-da! Beep, beep! Beep! Ona mi raša gomilu kartona. E sad to moram da stavim dolu baštu. Od okolica da donesem, pa da đubrivo prvo stavim, pa onda ću kartone preko i onda od ozgo samo nešto, čisto drži kartone. Ovde nema pogrešno, koliko sam ja shvatila. Znači, sada kada ako stavimo u zimu to, kartoni, đubrivo, trava, šta god da se ima, pa cup, od ozgo se sve poređa, to će do proleća da se razgradi. Sad samo idem i radim. Su krenule. Jesu. Bravo. O, bravo. Rumenko moj. Ajmo srce. Džambo mi sve ovde povadio kartone, ali nema veze, onako moram sada to sve da sklonim i da prospem ovo i onda kartone da stavim. Aleluja. Evo. Da svima bude jasnije, znači moj otpad iz kuhinje je završio ovde.
bar ono zadnjih par dana, jer ostatak smo već bacili. E, sad treba da vratim sve to. Cool, zar ne? Evo, sve zatakano. Ova terasa, znači druga u nizu, će biti ravna, tako što ću s ove strane sve još da iskopam niže i onda ću ići samo ovako i probaću da ga tako iznivelišem. Mislim da pogledam da bude ravnije. I još jednu stvar ću da uradim. Mala je bašta, znači to je očigledno. 3 puta 9, ništa. Ako je ovo sve stalo na ovo što sam ja imala, a sad sam skratila time što sam, jel te, napravila stepenice, ja moram da proširim baštu. Ovo je tamo nastavak i ovdje imam, recimo, evo sad, na primjer, u ovo vreme, ovdje je hladovina, kao što se vidi, onako. Vidite, ovdje je sunce, mogu zamisliti koliko tu sunčanije, nema ništa, sem ove bandere koja će valjda skoro da ode. Ovo, nema ništa u blizini što ga zaklanja. Nama je istok tamo i sunce bukvalno prelazi preko naše bašte. Ceo Božji dan. Stavljam kartone, nastavljam, samo po ovoj travi. Znači ništa drugo. Možda izađem još višlje. Znači krenem tipa odavde i stavljam kartone. Tu je plitka zemlja, recimo. Plitka zemlja. Plitka za oranje, ali nije plitka za baštu. Znači, ja bi krenula tu karton sve ovo. Fup, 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 fup. Dotle i prosto bi onda, znači, ovaj deo skroz bio uz ogradu, ovaj popunjen. Tako da će bašta ovdje super da legne. Moram da raščistim ovo čudo od suncokreta koje su ptice do zadnjeg dana glockale. Znači do zadnjeg dana sam ih ostavila, sad ne mogu da ih počupam iz zemlje. Mislim da ovdje neću raditi stepenike. Ovdje je jedva prošao plug, čini mi se, ono, prošle godine. Mogu zamislim nešto to liči kad ja uzela sada ručno kopam. Ima odavde, tačno, evo ovdje. To je to, dovoljno. Samo se ispravi ovako malo iznad vajata. Uku, ovo kakav pogled. Da. Da, da, da. Jesen. Stiže zima. Sav karton sam prostrala. Stavila sam ove silne grane neke i grede. Ovdje sam stavila isto i eto, toliko sam imala kutija. Znači, nastavljam tamo, skroz do ograde. Danas, posle kraće pauze, evo me u mojoj bašti, koja izgleda strašno. Raša je donio još kartona. Pa da nastavim. Mislim da ste shvatili tehniku, ja ću to da završim pa ću da vam pokažem kako to izgleda kada je gotovo. Ne znam da li ću danas da završim, ali kad bude završeno, vidjet ćete. Sad sam završila, znači, treću terasu. 1, 2 i ona malecka gore 3. Mama! Molim! Hoće kupinu? Da. Daj mu. Da. O Bože. Evo ovako to sad izgleda.
To su za sada samo tri stepenika. Prošle su već, ja mislim, tri nedelje. Ali nemam dovoljno kartona i radim polako. E, došla sam do zaključka da će ovo morati još da se kopa. A Kole mi samo donao sad gomilu jer ja nisam bila tu i ostavio to, nije čak ni razvuko po ovim kartonima. Oh my god.